Doktore Tasiću, vi ste i na čelu udruženja HISPA, to je Centar za hipertenziju i prevenciju infarkta i šloga. Najvažnije vesti, pa onda vi imate priliku da pričate sa kardiologom Nebojšom Tasićem. I bilo šta. Znači, kritiku možemo da pretpostavimo do kraja, ja vam se izvinjam, pošto je mnogo poziva. Imamo jako mali broj doktora u domovima zdravlja i teško se dolazi do klinika. I do uputa, naravno. Sad ćemo da vidimo sa doktorom šta bi mogao biti njegov opšti savet. Nemojte da se ljutite, ali pošto još mnogo ljudi čeka preko naše centrale na vezi, da probamo da malo više njih uključimo. Srdačan pozdrav. I ugrađen mi je stent pre 7 godina. Neću da pričam ništa. Samo njega izuzetno poštujem. Neću da pričam ko mi je ugradio stent i kakvi sam problema posle toga imala. Samo hoću puno doktora da pozdravim. Ali vi morate hronično i doživotno uzimati neke lekove kao što su kardiopirin, kao što je atorvastatin različitih proizvođača. U svakom slučaju... Ovo je prelistavanje. Danas ćemo malo da pričamo o svim ovim temama kojih su pune novine. To je migrantska kriza, to je ekonomija, to je naše zdravlje, ali ćemo pričati o tome koliko lokal, odnosno gradovi i opštine u Srbiji mogu da pomere stvari na bolje. Gošća prelistavanja je Jasmina Smiljana, neverovatna kreativnost. Ona pravi priče o prošlosti Beograda i beogradskim tajnama i mnogo je bilo i onih koje su bile posvećene Prvom svetskom ratu. Danas na Krfu i vidu niz komemorativnih skupova u vezi sa početkom iskrcavanja naših predaka, vaših deda, pradeda, rođaka koji su stigli u stanju na ivici života preko Albanije 916. i 916. pre svega na ova grčka ostrva. Koliko smo izgubili, toliko smo i dobili u Prvom svetskom ratu. Bilans je odličan. Imamo mnogo više teritorije nego pre 100 godina, ali nažalost mnogo manje ljudi nego što smo imali. I ono što je bila svrha balkanskih ratova, pa i Prvog svetskog, to je definitivno utvrđivanje srpske vladavine ponovo nad Kosovom, opet je problematično. Grupa mladih ljudi koji su entuzijasti, koji su planinari, koji su u dobroj fizičkoj kondiciji, ali koji su pre svega rodoljubi, odlučila je da krene albanskom Golgotom 100 godina kasnije. I oni su jutro s moji gosti. Makar deo tog tima koji ćete sada da upoznate. Dobro jutro, gospodo. Dobro jutro. Ja se nadam da ćete biti u drugačijoj opremi kad bude krenula ta repriza albanske Golgote. Vođa tima Marko Nikolić i učesnici Nenad Mitrović. Krećem početkom decembra, simbolično, kad... Već može biti Golgota za mnogi ljude. Malo pre smo imali ženu iz Velike Hoče koja kaže da je svaki dolazak u Beograd lutrija njima što se prolaska tiče. Jeste li obezbeđeni što se tiče dozvola? Danas u pet u hotelu 88 rooms će biti održana donatorska večera tu Takovskoj ulici. Je li ima hotel u Takovskoj ulici u pet? Je li ima potrebe da sada oni koji nas gledaju žele da pomognu? Je li vam treba još novca? Je li vam treba opreme? Šta vam treba? Pa da, tu skupljamo donacije. Ljudi mogu da dođu na... Vidimo se večeras u pet, u hotelu 88 soba, 88 rooms, u Takovskoj ulici, ko želi da pomogne, nek pomogne koliko god može, svi su prilozi dobrodošli. Oni ovo ne rade za sebe, oni imaju svoje živote, svoje zanimanja, svoje zadovoljstva, ali je ovo što smo dužni da uradimo nekako palo na njih četvoricu. Hvala vam mnogo. Hvala vam. Pratit ćemo sve što se tiče 100-godišnjice albanske Golgote. Idemo na naš radio sada. Coffee Fest ispred Ušća, idemo na vodiče za roditelje. Pola 12 i prošlo vreme je za najvažnije vesti. Za 24 sata u Sloveniji ušlo 5000 izbjeglica, u Hrvatskoj kolaps sistema. Ne znaju više šta će da rade sa onima koji su u okolini Vukovara. Okršaj između dvojice ministara jutros, juče su bila dva premijera u verbalnom klinču kada je reč o situaciji sa izbjeglicama. Jutros ministri unutrašnjih poslova Hrvatske, Ranko Ostojić, koji je rekao da će Batrovci biti otvoreni kada Srbija bude počela izbjeglice da prevozi ka Horgošu, a Rasim Ljajić rekao nemamo nikakav dogovor sa Mađarima u vezi sa tim da se izbjeglice više ne prevoze ka njihovim graničnim prelazima. U velikom smo problemu, u procepu između dve zemlje Evropske unije i činjenice da izbjeglice po svaku cenu žele dalje iz Srbije. Ako bude zatvorena i Hrvatska, već postoji plan da se ide preko Bosne ili da se ponovo ide na Rumuniju ili kuda god. Uglavnom, u vestima u 7, sinoć, ekskluzivno mađarski ambasador u Beogradu, Atila Pinter,
prstom uperio u Grčku, kao prvu stanicu Evropske unije na putu izbjeglica. Studio B neprestano prati migrantsku izbjegličku krizu u regionu. Vidjet ćemo šta će današnji dan doneti. Čeka se do ponoći da Hrvatska nešto promeni. Inače, mi uvodimo kontramere koje se mogu definisati i kao sankcije. Koliko trpi naš turizam zbog ove situacije, ne znamo. Znamo da su tokom leta neki rekordi oboreni, da mnogi na izbjeglicama i profitiraju. U Sava centru u toku je skup hotelijera i restoratera na kojem je uživo naš Nebojša Đurđević. Završavamo polako jutarnji program. Miloš Biković juče prvi objavio, mi evo prenosimo da je ruski film Sunčanica, u kojem on igra jednu od glavnih muških uloga, ruski kandidat za Oscara. Sunčanica je jedan od boljih filmova, složili smo se svimi ovde na Studio B koji smo ga gledali, koji je izašao poslednjih godina. Traje 3 sata, za njega treba imati vremena, za njega treba otvoriti srce. Iz ove fantastične vidjet ćete kada